U gradskom programu televizije Naš, pored dakle, servisnih informacija i informacija vezanih za Beograd i sve ono što se dešava u našem gradu, nikako ne izostavljamo i one sadržaje koji se takođe dešavaju u prestonici, a važni su za naš duh i važno je da nekako razdvojimo neke dezinformacije od pravih informacija i neke predrasude da pobedimo koje imamo. Kako stoji situacija u Beogradu kada je u pitanju područje joge? Dakle, znamo li dovoljno? Znamo li mesta gde možemo dobro i pravilno vežbati? I postoje sada i novine, dakle, postoje određene akademije koje se bave edukacijom na nivou joge, odnosno u ovom području. Milica Zorić je sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Šta kažete vi o Beogradu, o beograđanima, o odnosu prema jogi? Ima li puno predrasuda, ima li puno nekih mesta u Beogradu gde joga nije zapravo ono što bi trebalo da bude? Neretko se povezuju sa određenim, hajde da kažemo, nedozvoljenim učenjima. Pa ja ne bih ulazila u tu sferu jer zakonski okviri u našoj zemlji jasno definišu ko može da se bavi jogom i ko može da prenosi ta znanja. Tako da Joga Savez Srbije kao nacionalni granski savez je učinio mnogo toga da prosto kroz edukaciju pre svega i školovanje instruktora obezbedi određeni nivo znanja i kvalitet znanja koji je neophodan da bi se mi bavili ljudima, odnosno da bi integrisali to znanje koje možemo prenositi dalje. Pre svega, joga nije religija i to je ono što smo u nekim prošlim vremenima, da kažem, imali predrasude i nismo znali dovoljno šta je zaista joga. Bila je često obavijena velom tajne, baš zato što su se mnogi ljudi bavili na taj način što su pročitali jednu knjigu i onda rekli ja ću to dalje prenositi. Da. To nije dovoljno. Pre svega, da bi se bavili jogom kao neko ko može to znanje prenositi, moramo integrisati neka suštinska znanja, joga filozofije, integrisati jogu kao jedan zdrav životni stil koji ćemo živeti. Tako da zakonski okviri podrazumevaju, pre svega kao kroz zakon o sportu, da jogom mogu da se bave instruktori joge koji su prošli školovanje na određeni način. Znači, zakon je jasno definisao i kada se prođe to školovanje, dobija se dozvola za rad, odnosno Nacionalni granski savez izdaje dozvolu za rad na osnovu koje instruktor joge može da kažem, registruje svoj klub i kada ima registrovan klub, može da radi. Kada govorimo o efektima joge, sada mnogi ljudi koji nikada nisu krenuli na ovaj put se pitaju negde pa koliko treba da se vežba joga da bi se vidjeli određeni efekti. Kako to ide na području joge? Dakle, što se tiče fitness centara, znamo, par meseci bi trebalo da se vežba da bi se neki mišići pojavili ili nešto našem telu videlo. Kakva je situacija sa jogom? Što se tiče joge, joga je jedan zdrav životni stil koji pre svega, da kažem, pruža mogućnost da mi usvojimo jedan element fizičke kulture, a to je redovno vežbanje. Kroz redovno vežbanje, odnosno odlaženje na časove joge i vežbanje određenih joga položaja, odnosno asana, mi obezbeđujemo jedan kontinuitet koji našeg bića. To znači da budemo redovni u nekim lepim pogledima na svet. Jeste. I obezbeđujemo na taj način amortizaciju na stres, veći energetski kapacitet, da budemo funkcionalni u toku dana i još mnogo toga što nam može pomoći da budemo, da kažem, zadovoljniji u svom životu, da prepoznamo svoje potencijale i da imamo, da kažem, da proširujemo vidike, da osvešćujemo šta bismo još to mogli da učinimo za sebe u svom životu. Često ljudi kada govore o jogi ili kada se bar pominje joga, onda nekako kao sinonim u razmišljanju se negde javlja i smirenje. Je li to tako? Dakle, da li joga zaista vodi ka mirnijem stanju, ka jednoj većoj uravnoteženosti od one koja je trenutna? To svakako, ali to nije proces koji se dešava preko To je noći. važno, kažemo, U da. današnje vreme mi smo nekako naučeni Sve na bismo preko instant noći, varijante. Mi da. bismo da smršemo za nedelju dana, da budemo smireniji za nedelju dana, ali znači, potreban je rad, potrebna je istrajnost i strpljenje. I htela sam da se vratim na one aktivnosti koje Joga Savez Srbije svake godine sprovodi, već Joga Savez Srbije postoji 21 godinu u našoj zemlji. Vidljivi smo poslednjih 10 godina široj javnosti.
naši besplatni časovi joge na Adi svake godine za Beograđane i za sve goste Beograda. Gde oni mogu da steknu bar mali utisak. Znači, osnovne neke informacije da doživete jedan čas, da vide šta je joga zaista, znači da joga nije religija i da pre svega kroz taj čas osete dobrobiti, jer zaista nakon jednog časa čovek osjeća neke efekte. I u tom cilju sve naše aktivnosti su negde okrenute široj javnosti, tako da smo mi ove godine imali performans koji se održava već tradicionalno, ove godine je održan ispred Narodne skupštine. Da, selite se sa lokacije na lokaciju. Jeste, bio dakle, Trg Republike, ako se sećam. Bio je prošle godine Trg Republike, ove godine je bila Skupština. Imali smo takođe pod okriljem Evropske joga federacije i performanse u Beču i Pragu. Znači, učestvovali smo sa Evropskom joga federacijom kao nacionalni gradski savez. Imali smo poziv da učestvujemo u tim manifestacijama, tako da smo i u tim gradovima obeležili, da kažem, neke vrednosti joge, gde prosto to je jedna univerzalna vrednost. Tako da, Joga savez Srbije aktivno radi. Svake godine imamo i međunarodni festival joge, gde se okupljaju praktičari i učitelji iz celog sveta. Prisutni smo u smislu edukovanja, imamo mnogo programa, pre svega, evo, trenutno je upis na Međunarodnu jogu akademiju za školovanje instruktore joge i moram samo da napomenem, prošle godine Evropska joga federacija je posebno naglasila vrednost i kvalitet rada Joga saveza Srbije. Da, izvolite, ste još nešto. Htela sam da kažem, znači, postoji još niz programa u okviru Joga saveza Srbije gde se joga predstavlja zaista kao jedan zdrav životni stil sa mogućnošću da mi to integrišemo u svoj svakodnevni život. Tako da ćemo evo uskoro imati joga vegetarijanska ishrana koja je prosto kroz jednu dublju dimenziju pokazuje šta mi to možemo koristiti da nam bude dobro u životu što se tiče ishrane. Joga za treće doba, joga za decu, Art Yoga Similiris, to je jedan poseban program koji pre svega omogućava, da kažem, povezivanje muzike i pokreta, odnosno baleta i muzike, i to je senzibilitet. Umetnički, da kažem, nekako privlači te ljude, a takođe je jako dobar program koji omogućava ljudima koji su pod stalnom tenzijom da se kroz taj malo dinamičniji način rada oslobode stresa. Još samo kratko, Milice, toliko nam je vremena ostalo. Ukoliko neko želi da počne da vežba jogu, da li na sajtu Joga Saveza Srbije može da se informiše o mestima i mogućnostima? Sajt Joga Saveza Srbije ima sve informacije o svim našim aktivnostima, o našim seminarima, o našim zajedničkim putovanjima. I tako da može svako ko je zainteresovan da pogleda, znači, ko smo mi zaista i da se informiše o mestu gde želi da vežba jogu. Hvala puno na izvornom vremenu. Nastavljamo i dalje lepu saradnju i da obaveštavamo Beograđane.